U nastavku buđenja s televiziju Pančevo imamo zadovoljstvo da vam predstavimo tri devojke koje nam stižu iz regionalnog centra za talente. Dve su sada gimnazijelke, nisu buduće nego će od 1. septembra to zaista biti s obzirom da su upisale željenu srednju školu. Jedna devojka nam stiže iz osnovne škole Bratstvo jedinstvo. Ona tek će sad, kad krene osmi razred, odlučiti šta će biti njeno životno opredeljenje, bar kada za sada pričamo o upisu srednje škole. Međutim, ono što je za sve tri karakteristično jeste da ostvaruju izuzetne rezultate, pa možemo slavno da kažemo možda i dva najteža predmeta, da se niko ne uvredi, ali matematike, fizika, onako, pa jesu bauk većini učenika, barem kada pričamo u školama, ali za njih nisu, oni su sve to savladale, ostvarile izuzetne rezultate i to na republičkim takmičenjima. E sad je red, naravno, i da ih predstavimo. Dakle, ovog jutra sa nama Iva Babović. Iva, dobro jutro, dobro nam došla. Zatim Nikolina Rakitić. Nikolina, dobro jutro, dobro došla. I mlada Milana Andrijašević. Dobro jutro, dobro nam došla. Dakle, da kažemo da su nam Iva i Nikolina specijalisti za fiziku, a da nam je Milana specijalista za matematiku. Je li tako? Hoćemo najmlađu da prepustimo. Možeš. Nemoš trenu. Nemoš. To su drugarice da te podrže. Dakle, mlada, tek si završila sedmi razred, sada krećeš osmi razred osnovne škole Bratstvo jedinstvo, a tu su već veliki rezultati kada pričamo o matematici. Ajde, kad pričamo o ovoj poslednjoj, odnosno o ovoj godini koju se završila, šta je tu obeležila tu godinu? Istraživački rad na kome sam uspela na državnom takmičenju da osvojim prvo specijalnu nagradu i treću. Odlično. Si ti zadovoljna? Jesam. I sad ono, rekla si mi, ja sam vas pitala za te teme istraživačkih radova koje ste radile. Bavila si se, ajde ti kaži sam. Pa kineskom matematikom i šta je ona proučavala i nešto iz matematike što je osnovno, to zapravo potiče iz Kine, a da mi to i sami ne znamo. Znaš šta me sad najviše zanima u toj priči o kineskoj matematici? Iz kog perioda ona potiče ili koliko je zapravo star? Pa ona je mnogo stara i ona je... Ona nekako, da kažem, ona je sve radila pre nego što se baš to otkrilo. I ona ima, na primjer, Pitagorinu teoremu. Su Kinezi znali mnogo pre Pitagore, tako isto i Paskalov zakon. I još mnogo toga se znalo pre samim tim otkrivanjima. Pa šta onda, da kažem, ali ima tu nekih podataka do kojih ste vi mogli da dođete? Zašto onda Pitagorinu teoremu nazivamo Pitagorom ili on prvi ko je zabeležio, pa je onda to nam u istoriji ostalo tako? Ali zapravo Kinezi su mnogo pre njega shvatili. Šta je Pitagorina teorema? Ajde mi spodsjeti. Pitagorina teorema je zbir nad katetama pravog rogla i jednak hipotenuzi tog pravog rogla. To je ono što svi učimo u matematici, ali eto, Milena nas je podsjetila. Hoćeš da mi kažeš s kim si radila ovi istraživački rad i gde ste uspevali, gde zapravo ima tih sadržaja u kojima možeš da saznaš nešto više o kineskoj matematici? Pa ima na internetu dosta toga o kineskoj matematici, a meni je mnogo pomogla moja mentorka Marija Mihajlov. Ona je inače tvoja profesorka u tvojoj školi, je li tako? Je li baš voliš matematiku? Šta je zapravo tebi tu najinteresantnije? Pa ja volim, najviše volim. Ne volim toliko geometriju, više volim kada ima brojevi, tako to. Dobro. Kako je izgledala matematika u sedmom razredu? Verujem da za tebe nije bilo teško. Nije bilo teško toliko. Šta očekuješ u osmom? Osmi treba da bude onako sažetak svega onoga što ste radili do sada. Očekujem da ću nastaviti ovako. Sam i krenula. I onda bi mi sad svi očekivali da ćeš ti upisati neku školu koja je isključivo vezana za matematiku, mada sa obzirom na ono što si mi rekla, pa jeste to dobrim delom vezano za matematiku i za statistiku, koja je želja kada se završi taj osmi razred? Ekonomski tehničar. Dobro. Dakle, u svakom slučaju matematika tebi nije bauk. Ne. Nije. Što se tiče Ive i Nikoline, vi ste radile zajednički jedan rad, tema je fizika, tako? Da. Hoćete vi da nam kažete čime ste se bavili. Ivo, ti si mene oduševila, ti si čak i donela rad. Mogu samo da vidim kako to izgleda, kako izgleda taj istraživački rad. I hoćete da nam kažete koje ste vi nagrade osvojili. Pa ja sam osvojila treću na državnom iz zadataka. Moram da pokažem, evo sad ćemo da samo pokažemo, tu je i diploma. Dakle, treća nagrada na državnom takmičenju ili na republičkom takmičenju iz fizike. To je zaista onako veliki uspeh i sve čestitke. Uvek naglašavamo, kada uopšte dođete do republičkog takmičenja, je već veliki uspeh. A kada se uzme bilo koje od tri nagrade, to je stvarno onako tako da sve čestitke na ostvarenom rezultatu. Dakle, osim ovo je treća nagrada na republičkom, šta je tu još? Imam i treću specijalnu. Na državnoj smo tri iz radova.
Dobro. Nikolina, kako si ti prošla ove godine? Pa ja sam na okružnom takmičenju osvojila pohvalu iz fizike i zadataka, a na opštinskom, to je regionalnom takmičenju iz radova, sam dobro radila odbranu rada, ali sam kod zadataka malo pogrešila. Fala mi je par bodova da prođem dalje. Dobro, ali ste zato zajedno radile, evo, jedan rad. Ja neću da kažem, ali samo me zanimalo da vidim kako to izgleda. Nikad nismo pričali o tome kako izgleda jedan rad. Na koliko strana se piše taj jedan istraživački rad? Pa piše se na 10 do 12 strana. Dobro. I koja je bila vaša tema? Zašto ste se vas dve opredelili? Pa ta tema je nekako iz svakodnevnog života. Objašnjavali smo uglavnom pokrete, zašto se ljudi postavljaju u određene položaje da bi održali ravnotežu. A tema je, dakle, ravnoteža ljudskog tela. Dobro. I naš rad je poseban po tome zato što smo mi koristile slike. Mi smo slikale jednu drugu i onda smo koristile, kako kažem, primere iz svakodnevnog života. Evo, upravo to sad i gledamo u ovom vašem radu i to je možda i najlepše tako kada iz svakodnevnog života pokažete o čemu pričate zapravo, kako tu svakodnevnu životu. Odakle im ideje da to radite, da se upravo vi fotografišete? Pa zašto nismo mogli da nađemo baš adekvatne slike na internetu koje nama trebaju, a i nekako specifičnije da mi budemo na svojim fotografijama, pošto mi radimo taj rad. Meni je ovo original, zato mi se dopada, to mislim da je sjajna ideja da se sami fotografišete. I dakle, zajedno ste uzele koju nagradu za ovaj istraživački rad? Pa ja sam osvojila treću na okružnom, a na državnom sam osvojila treću specijalno. I ja sam ga praktično sama sam uzela nagradu. Nismo zajedno. Da, nismo zajedno. Niste ga zajedno, dobro. Ko vam je bio mentor i kada pričamo o Regionalnom centru za talente, mada vidim da je to i vaša profesorka iz vaše, sada već bivše škole, Vase Živković, je li tako? Da. Pa bila nam je mentorka nastavnica fizike, to je Vera Stanojevski, a u početku nam je bio mentor i Dragoljub Cucić iz centra koji nam je predavao fiziku te godine. Dakle, direktor centra. Kakav je direktor centra kao mentor mladim fizičarima? Baš nam je približio to, na primjer, koja je tema bila. U osmom je bila struja, elektrostatika i baš nam je pomogao stvarno da razumemo tu temu. E sad me nešto zanima. S obzirom da ste vi sada srednjoškolke, da li vi sad prelazite u tu neku drugu grupu kada pričamo o Regionalnom centru za talente i o fizici? Pa svake godine ima druga grupa. Šesti, sedmi, osmi i tako dalje. Znači sad za prvi raz za srednje? Da, nova grupa. Imate novu grupu. E li tu dobijete onda i novog mentora? Da. Pa morate u stvari da s obzirom da vaša nastavnica ostaje negde sa decom vaše, odnosno uzrasta za osnovnu školu, vi sad idete malo dalje. Koje su vaše želje? Ok, tek ste sada upisali gimnaziju, pretpostavljam da ste prirodni smerove. Da. Dobro, koje su vaše želje, mada imate sad zaista vremena, 4 naredne godine da se smislite šta ćete, ali koje su vam želje kada se završi srednja škola, Nikolina? Pa ja nisam tačno sigurna šta bih studirala. Vjerovatno elektrotehnički fakultet, mada možda čak i pravo, ali nisam tačno sigurna. O, to je baš jedna krajnost, jedna druga krajnost, elektrotehnika i pravo. Pa. Imaš vremena da smisliš. Što se tiče samog takmičenja iz fizike, matematike ili eventualno nečeg drugog, da li i time planiraš da nastaviš da se baviš? Da, planiram da nastavim da se bavim tome i u srednjoj školi. Znači, svakako ostaješ deo Regionalnog centra za talente i grupe za fiziku. Dobro. Ivo, ti je biti zaista velika nagrada na republičkom takmičenju. Kakve su tvoje želje i tvoji planovi? Pa ne znam, još nisam sigurna, ali isto tako možda arhitektura, je li tako, neki fakultet? Nisam još sigurna. Ima još vremena. A koliko onda, ajde to mi sad objasni, koliko su arhitektura i fizika poveze? Mislim, fizika je nekako sastavni deo života. Mislim da mi toga nismo ni svesni, ali fizika je zapravo sve. I ova olovka što stoji ovde je fizika. Dakle, možemo onda da kažemo da se prožimaju i da imaju dosta dodirnih tačaka. Pa jeste. Valjda. Imaćeš li ovih 4 godine vremena da i ti odlučiš šta ćeš. Dobro. Onda tebe, Milena, neću ni da pitam šta ti planiraš kad završiš ekonomsku školu. Da ti sad završiš ovaj 8. razred, pa ćeš onda polako da upišeš, iskreno se nadam da će ti se ostvariti ta želja da ćeš upisati ekonomsku. Što se tiče takmičenja, ti nastavljaš da se baviš matematikom, ali ti, kako si rekla, ne voliš samo matematiku, šta još voliš? Istoriju. Dobro. Istorija je onako interesantna. Da. Je li bilo takmičenje i kad govorimo? Jeste. Gde si bila? Koji tu razred? Bila sam sad u 7, ali nešto malo mi je falilo da prođem na okružnom, ali nisam uspela. Ali dobro, u svakom slučaju nastavljaš da budeš deo Regionalnog centra za talente Mihajlo Pupin, matematika.
Znači, što se tiče regionalnog centra, samo isključivo matematika. Da. I ono što me zanima za kraj ovog našeg razgovora, završena je škola, vi ste završili s upisom negde početkom jula, jeste to bez problema prošli, to nije bilo stresno za vas. Da, da. Jel tebi donela ta treća nagrada neke poene za upis u srednju školu? Jeste, da dva boda valjda. Dobro, ali dakle opet si imala malo još dodatnih bodova. Dakle, i šta radite sada kao buduće srednjoškolke? Odmaram. Dobro. Pa družimo se, zaradno provodimo vreme sa prijateljima i... Idete na bazen, kako ste mi rekli. Već ono šta vas okuplja u tom uzrastu, to je ono što vam sad okuplja pažnje. A šta ti radiš? Uživam. I treba tako. Dakle, još mesec dana ostalo i treba. Kako... Jel ti žao što ćeš da napustiš školu? Da, ali malo. Dobro, znam da stići će neki novi drugovi u toj ekonomskoj školi, pa idemo sve iz početka, ali malo drugačije. A šta vas vi očekujete od srednje škole? Pa ja baš ne znam što čekam. Čekam da vidim. Jeste upali u isti razred? Pa to još ne znamo. Dobro, kada ćete to znati? Pa valjda početkom septembra. Kada odete u školu pa ćete onda vidjeti već koji je razred. Dobro. Jel ima dosta vas iz Regionalnog centra za talente da se znate od ranije? Okej, vas dve se znate iz osnovne škole s obzirom da ste obe išli u Vasilnu školu, ali pretpostavljam da ima tu još vršnjaka koje poznajete i samog centra. Pa da, i sa kampova i ovako iz viđenja. Znamo se i iz drugih grupa, na primer geografija, hemija, matematika. Družimo se i poznamo se i tako. Znači, bit će vam u tom smislu bare malčice lakše. Da. Ja vam u svakom slučaju želim da vam bude lepo u srednjoj školi, da uživate osim znanja koje ćete svakako da steknete, ali to je jedna od veoma značajnih životnih doba i to je, mislim, doba koja se možda i najviše pamti. Ono malo kasnije kada porastete i kada završite sve te fakultete koje planirate da upišete. I naravno, devojke, sve čestitke na ovim sjajnim rezultatima koje ste ostvarile i tokom ove školske godine. Verujem da će biti prilike da se mi družimo sa vama i u narednom periodu kroz sav taj rad koji vas očekuje i kroz Regionalni centar za talente, ali naravno kroz vaše osnovno, odnosno sada već i srednje obrazovanje. Hvala vam što ste izdvojile vreme i došli danas u Buđenje. Hvala vam.